i ne znam s kim si se još od starih svađala. Juče kaže majka, 2 deteta. Pa sad to već prevazilazi zato što vide da nema s tobom, da ne mogu da te prevaspitaju. Pošto si nevaspitana od spolja i da ćeš da ih vređaš i dalje starije i onda su oni sad počeli na tebe. Ne, ja s Ivanom komuniciram, to jest svađam se najnormalnije, bez ikakvih uvreda juče. Ona meni kaže ona pokazuje ko je ona, u stvari, stvarno. Poznaješ nekoga 40 dana i sad treba ja da budem ljubomoran ili ovo ili ono. Ne, niti ću to da igram. Vamo što si hladan, što ovo, što... To samo da si najveća ovca, onda kad ti neko kaže ne možeš ovo, onda ti kao ne. Ne poklanjam tako lako su svoje emocije i sad nešto ja da se tu zaljubim ovo ono. Možeš... Znaš sam šta je žensko. Znaš sam šta je žensko. Odmah. Ja ne mogu nikom da zabranim da simpatiše neku devojku kući. Nemam ništa protiv toga, nisam ljubomoran, ovdje sam ušao sam, nisam ušao u paru. Šta kao, sad ja treba opet da dođem, priđem ti, kada ti mene bukvalno napadneš... Tamo smo se posvađali i ti prilaziš pored ogledala, praviš se kao da si udaren. Prilazim, hvatam ti ispod struke... Namerno, ali to radiš namerno. Pa da, što hoćeš da napraviš budalu od mene. Jesi siguran? 100%. Ona je, kao što rekao, sa Radetom u vezi, tako da nema tu nikakve osnove za neko muvanje ili za nešto tome slično. Ne priča se da sam ja zaljubljena u Miloša, priča se da je on zaljubljen u mene. I šta sam ja tu kriva? I da je tako. Mislim da i prija Miloševa pažnja. I on kao, ti si pokušala da od mene napraviš budalu. Bio gledam, rekao, ne znam o čemu pričaš, majke mi. Zasmetalo bi mi da se Miloš sviđa Gabi. Mislim, imamo odnos takav neki ne kao da bi bio sa njom u vezi, nego eto, gotivim je i ona mene i... Pa neka ime sa srećom, što se kaže. Eto, to je to. Koliko puta ćete... I kao, rekao mi je, završili smo do kraja. Ne komuniciram. Dragi farmeri, zadruga vas obaveštava da gledaoci televizije Pink željno iščekuju večerašnji, dugo najavljivani muzički nastup Jasmine Medenice. Miloš je došao, ja mislim, sa Vladom na tu ideju. On je malo pre došao kod mene u kućicu i predložio mi da napravimo jedno lažno pismo koje će Vlada pročitati, u kome će pisati da gledaoci televizije Pink željno iščekuju Medenicin koncert. Ideja je bila moja, Alenova, Mićina. Uglavnom, taj muški deo je organizovao čitav taj spektakl. Pomno smo pratili vaše pripreme za večerašnji nastup i nadamo se da ćete ga za večerašnji nastup i nadamo se da će večerašnji nastup biti uspešno izvršen. Ukoliko budete uspešno izvršili večerašnji zadatak, ukoliko Jasmina Medenica bude... Ukoliko budete večeras izvršili uspešno ovaj zadatak, ukoliko Jasmina Medenica bude na visini svog zadatka, dobit će bogatu nagradu. Jasmina, srećno! Jasmina, srećno! Farmeri, želimo vam lep provod na večerašnju žurku. Jasmina, šta imaš da kažeš na ovo? Kada sam pogledao nju, onako uspaničila se, uplašila se, pogodila je euforija, ona je to stvarno shvatila onako ozbiljno, to kao veliki zadatak. Pa ja sam veoma uzbuđena, van svake euforije, mislim to je prevazilazi euforiju. Nema mi će onda, sigurno. Pa ima koncert bre njeno. Žurke nema onda. Ne, pominje se žurka. Biće, ali očekuju žurke. Gledalci njen koncert. Ja sam žurke koncert. Zamisli koliko si miliona ljudi ne gleda. Oko između 5. A ja sam i pitao. Spektakularni nastup, o tome pričamo već nekoliko dana. Jasmina je vidno uzbuđena, danas je imala i tonsku probu i šetala je tu po imanju i raspevavala se. Pa to je moja pesma. Ja sam srećna i volim da živim, svima praštam, nikoga ne krivim, meni samo malo treba, pa sam srećna sve do neba, ej ljubavi. Ona će večeras otpevati 3 pesme.
plesna grupa Miloš, Ivan i Alen. Evo, Kristijan je mislio... Dođi srce da ti pokažem. Ali mora se nekako pol žena, pol žmija, to se mora da ne. Sad staviš mi sad... Aha, ti će budeš malo ispred. Pol žena, pol žmija, žena. Gledaj, gledaj. Pogledaj efekat od napred, od stola, gledaj. Gledaj. Miko, spustite da vidi. Gledaj, čuču vas. Idemo. Ajde, ovdje, odavde idemo. Odavde, znači ona je još niža. Lupala sam kreve dok je bio ovde. Ovo. Dok je bio još on Krećeš i gledaj. Gledaj, vi tresete i dalje. Ne vidi se stolica, znači do ovde. Ona radi ovo. Pomerite malo napred. Malo napred. Ona staje. Gledaj. Ovaj prelazi vamo i prekrivate stolicu, sklanjate i ona. Ajde, krek se da se pedaš. I ona. Ajde, probaj. Vlado, ajde me javi. Ajde, viš, ona je još niže od mene. Gabriela, zašto ste se ti i Rade danas posvađali? Posvađali smo se... Nismo se danas posvađali, u suštini posvađali smo se malo pre u gazinskoj kući, a razlog, zar moram da navedem? Igra istine, pa... Pa eto, prva rasprava je bila između svađe, između mene i tebe, on je podržao tebe. To je bio jedan od razloga. Evo pitanje za Staniju. Na skali od 1 do 10, koliko ti se sviđa Rade? Dobro, ili ima neka druga tema sem... Pa a što se ljutiš? Pa pitaš me... Pusti, brate. Pa iskreno da ti kažem, s kim smo pričali? Sa Tamarom sam pričala. Sa kim sam pričala? Sam. Komentarisali smo mlađu ekipu momaka i konstatovali da je Rade jedan od najlepših i najzgodnijih. To si ti konstatovala. Ne, fizičke smo tako pričali. Ali da nije naš tip muškarca. Znači, nije moj tip muškarca, ali je dečko lep i zgodan. Stanija, ko je tebi najbolji frajer u kući? Pa mi smo rekli da njih smo komentarizali fizički, a da je najmuževniji sa najviše karaktera i ono stava Kristijan. Definitivno. Tako da... Evo, čini da se piše prvo se piše. Idemo! Mani se te balerine. Mani se balerine, jebote, pusti to, vidiš da je luda. Kakva balerina? Tamo gde su ruke, pero isto stola. Tako da ti kažem, budala, bre, vidiš da je pijana i luda. Pusti ju. Balerina? Pa da, brate. Ma koja balerina, jesi ti normalno? Ja stalno podsjećam, da li si ti Nemoj gubite Zorka, bre, vidiš, pusti ju. Kažem ja njoj, jer ti shvataš da smo mi brother and sister, ona kao, yes, of course, i onda opet, i onda ja i ti ovde. Ja volim ko brata, vidiš da je histerična i otkačaš, šta nije tvoj to nivo. Ma ne, bre, ne. Pusti to je.
Ono, mislim... Taman posto. I to sam htjela da ti kažem na osnovu one naše priče bratske. Da, ma znam. Naravno, Ma de. Čekaj, a gdje je Medenica otišla? Šta, da proba? Spavaće u sobu, ili? Treba da peva sad sa ovim. A, dobro. Pa zato što mi oni rekli, njih dve su otišli da probaju. Ja kažem, ko bre da probaju? Kao Medenici još neko. Nego ja popio 5 rakija. Ne znam, ja sam bila na intervju i rekao, ajde da ti kažem, ne znam, stvarno. Možda je u sobi, ajde, ja ću da vidim. A bila si kojom vam zemalja? Da, spasimo. Dobro. Ma ne, nemoj da brineš, kak? Ja hoću da se otkačem, ali ne ide kad me presuje me non stop. Non stop me presuje, ali okej. Pa ima malo, brate, šta je ovo? Fizikališeš mi ovdje pijanog. Daj mi to vino. Gdje je Medenica? Diskvalifikovalo se, a? Ne bre, mi rekli sa još jednim ženskim člankom kao pravi ovu probu Medenice. Ja kažem, ne znam brate, čekamo. Hoću malo da se skoncentrišem i da odem od ljudi, da me niko ne uznemirava, jer je ceo dan bilo pitali su me da sam spremna, šta očekujem, kako se osjećam, malo da se malo skoncentrišem i onda sam otišla ispod stola, što je moje omiljeno mesto. A nadam se, mislim, u stvari sigurna sam da kad bi me tražili ponovo, nikad me ne bi našli, a ja sam bila opet ispod stola. Pa Jasmina se sve vreme krila ispod stola, tako da mislim da nešto nije u redu s njom. Što kaže Kristijan, ima šifru. Čemu je problem? Ja kažem, malo bre, ne možeš ti meni sad da trpaš neke reči usta da ja priznam nešto što nije. Ne možeš tako da se ponašaš, ni dok sam bio u braku nisam dozvoljavao svojoj supruzi neke stvari, vala nećeš ni ti. Što se mene tiče, ti ja smo završili svaku komunikaciju. Kao, jesi siguran? Rekao da. A zbog toga samo? Ne volim, znači nemoj da mi, znači bilo je, progledao sam kroz prste 1000 puta. 1000 puta spustim loptu. 1000 puta kada se zakači s nekim u kući, pusti me da se strese na mene. Jer znam, ajde, neću da je zamerim ovo, ono, ali brate... Šta je faza? Da, dokle više? Znači ne mogu, jednostavno možemo da imamo normalnu komunikaciju, ovo, ono, i rekao sam, znači što se mene tiče, nas dvoje, mi smo završili. Dragi gledalci televizije Pink, došao je taj trenutak kada ćemo najaviti najveći muzički spektakl godine upravo ovdje u Lisoviću. Nakon medijske pauze od nekoliko godina, ona je opet sa nama. Jedan veliki aplauz za Jasminu Medenicu!
sam htio nešto govorim, rekao bi ja, ono bi se spustio pred 5 milijuna gledalaca i pred svim. Ali nisam. Budi miran. To govori o meni. To govori o meni. Pa kako možeš da me spustiš? I on... Ko da ja nisam, Nade. Ko da ja nisam mogla da kažem, pričali smo i dogovorili smo se da ne budemo zajedno. Sve je rešeno. Nema veze, ako ti misliš da govorim, šta god ti misliš, poštujem to i uopšte neće ti da komentariš da se nešto. Ti si najopasniji po ženu. Da te volim, Tamara. Ej. Nabaci me malo napred. Da te nabaci? Ovo je stvarno presmešno. Nisam ti ja medenica, ali shvati bre to. I on ti je rekao, ali ne vredi, to jače od tebe. Samo na žurci, kad dobiješ, onda si mirna. I onda sutra polučiš. Zašto? Ja sam njemu iskreno rekao, a ne mogu slušati. Ali budi pošten, super play. On jeste fair play. Ja mu jesam prijatelj. Ali ti mene mrziš, a njega smaraš. To ne treba. Idemo! Ram, pam, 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 pam. Budalo jedna. Ne, vidite se ovo. Ajmo! Mene će u zoru kući voditi, a nju će pijane usne. Čeko, 100 puta sam bio na dnu i daleko. Ajdemo još jednu, lagano svirači, nećemo još kući, tu je neću naći. Nećemo još kući, tu je neću naći. Pričaju o meni, ne znaju pa lažu, a ostaće pesme samo istinu da kažu. Od milion žena, prijatelji moji, ja baš volim onu koja ne postoji. Ja baš volim onu koja ne postoji. Druga strofa. A sjeti se da si nekad bio Ali ne. Šta je tvoj problem? Ne, znaš šta je tvoj problem? Kuku majko, kako li je tvoj napred preživljava se ovo? Nogima sam potrebe, a tebe sam zavoleo. A tebe sam zavoleo.
Šta sad baš... A 300 stepeni, daš ti šaj, to bude da se speče. Možda mi na 150 čekam pola sata da se speče. Sada je to ovako. Pa to mora da plane čas. Može zamisliš ti kak je njoj narav da čim vidi drugog nekog u blizini voljenog, ona odmah pravi ljubomorne scene kao njemu. Ba to meni je smešno to i smijem se. Kapiraš? Te na Acu, te na pevača, te na Saleta. Na kraju s Radasinom. Nije normalno. I na šta će kaže, to je gluma. A ja stavim Stani u krilo i kažem budi tu, gledaj sad. Ma kako nas snimi? Tako ode kod Ace, čepi se, gaće pokazuje. Mi umirimo od smeka, kažemo, vidi ti šta je. Kaže, ne mogu da verujem preko jebe. Mora da nađe načina, znaš. Alo, zovneš dečka, kažeš, ne valja to što radiš, nemoj to da radiš, smeta mi. Boli me srce, bole me oči, razumeš li? Ne, ona odmah na drugi Pa te. Posle kaže, ja sam loš, otkačen. Ja sam joj lekcija iz života, kapiraš? Da je naučim kako se ponaša u tim situacijama. Ali neće da uči. Zorice, molim vas, pošto će nabiti do kraja dana, će sigurno, samo molim vas, budite tu, jer ne želim da izađem dok nešto ne kažem javnost. A sigurno će to uraditi, sigurno. Ajde, slobodno, evo, svi smo spremni na to da čujemo. Hoću da je odvalim ovde, odvalit ću je. U mom gradu ti džukelo jedna bre, odakle si došla? Došli divi da isteraju pitome. Mrš! Marš! Droljo raspala! Ti došla ovdje da goviš majmunicu od sebe. Mali, fasovat ćeš i ti. Da. Još i... A tebi kondome nek donesi od 3 pere, širiš po kući. Po kući, glupačo jedna. Buljava. Idi se našmikaj pa sedi za sto i stavi vaginaletu. Dragi farmeri, vreme je da Aca i Tamara dobiju zasluženu nagradu za tajni zadatak. Spremite se, krenite ka ogradi, zadruga je za vas organizovala uživanje u spa centru. Verujemo da ćete se opustiti, da će vam biti lepo, zato odmah krenite ka ogradi. Moramo što? Ne može odmah, mora da se pripremi malo, kako su mislili to odmah. Moram prvo Hristinu da kažem 5 puta da idem ja u spa centar. Ja ću ovo da ti spakujem. Ja ovo ne smijem da nestane, pošto su ljudi u ovoj kući malo... Stavit ću ti ovdje. Tamara, stavljam ti ovdje, ispod ovih maskiranih stvari. Ne, stavi ih ovdje opšte.
pravi kažem. Što ti letnje stvari ne spakuješ i pošalješ kući? Ne znam, nije, to ću ja pitam. Morat ću. Ajmo da se pozdravimo sve. Ej, čao, vidimo se. Idemo mi. Ćao, sretno. Lijepo mi se provedite, srećice. Uživajte. Ako se vratimo... Uživajte se, znači, za sve. Za sve pare. Slušaj, Jaco, uđi u ono tamo što izgleda kao kad prdiš ono. Što sam ti rekla. Zoro, tamo je unutra izgleda. Pametna budi. Uživajte se, ljubav. Kao da izlazimo... Ajde. Aj, samo po žuru, je. Meni taj, ostaje vremena. Njoj treba ona lopos mađarski, znaš? Pa ne, lopos. Vidimo se sutra. Evo je. Znači, zapamti. Jao, kačket. Da stavim kačket. Trebao si mi daš one naočare, možda će da vas slikaju. Neće nositi tebi, treba i meni treba. Dobri sam. Hajde, čekaj da se ispričam. A što ti čutiš bre ovde? Zašto čutiš, stani? Zašto čutiš? Zašto čutiš? Raspali jedan, zašto čutiš? Čekaj, si poljubila čovjeka 3 puta usta. Zašto čutiš 7 nedelja? Kurvetino jedna muška, bre. A što treba da kažem? Zašto čutiš? A šta treba da kažem? Šta treba da kažeš, to što znaš, brate? Šta znam? Ako je dobila informacije o svima. Sad ćete me zapamtiti obe. Po cenu da ja odmah prabac, ne da preskačem, jelenski opičim za tebe i za nju. Ali si govno ispao prema meni. Govno, razumeš? Što ti naskačeš na ljudi? A znaš koji put si već ispao? Pa ti naskačeš na ljudi. Stalno ti opraštaj, mi sam čovek. Ali ti nisi čovek, Kristijan, ti si surti čovek. Šta je tebi da roke, kokje, tebe boli bre k***c. Ja nisam iz tog filma, razumeš? Izvoli najviše na nju od mene. U svakom smislu. Nju s njom se ponašaj kao s ulice jer ste oboje sa ulice i prvi će ti ona. Nemoj da ti ja budem paravan za neke stvari i da stalno majmuna pravim od sebe, ovdje zbog tebe. Ti zbog mene? Da. Ti si majmun sama po sebi. Ti si čita, zajedno s njom, raspalom i ona ti je par. Oni se odlično razumeju, druže se i to je nivo. To je njihov nivo, naravno. Pa naravno, pa neće valjda sa mnom da me razume, da me ko što ne može da me razume ni posle 7-8 nedelja. I neće moći, niti se trudim da me razumeju. Jer za to stvarno treba, ne samo obrazovanje, nego treba taj, gde je taj Einstein, gde je taj IQ i neke kupljene diplomice ili deda Žikice ili ko se krije za čega. Tek ćemo vidjeti. Lični problem, ne može se sastanak sazivati. Da, sastanak će se sad. Da, hoće. Aj, sastanak može. Da, odmah će se sastanak napraviti ili ćete svi ići na kapiju. Svi! Odmah, ajde! Ajmo! Ajde, sastanak, ajde. Ma ajde, bre, vi ću i vi! Šta glumite ludilo tu? Ajmo, onanija, manija, ajmo svi! Svi sada sam vas videla ovdje mirno kao jedan. Ja sam za sastanak da se smirimo. Ti se smej, a ko se zadnji smeje, najslađe se smeje. A vidjet ću kako ću se ja smeje. Znate šta? Ugled, čast, moral, etika, ja ne znam na čega još da se pozovem, niti ima cenu, apsolutno nema cenu da ja se obazirem na ukućane koji su, znate dokle meni? Pa nisu ni pola lule duvana. Ajde! Okej. Ajde! Prstenjak lupi ovde, seljačino jedna. Prstenjak je ljup lupi sad. Sram te bre bilo više. Sram te bilo. Ova će zapamtiti dan kada se rodila, znaš? Zapamtit će dan, a ti zajedno sa njom. Jebi vas je prepun film. Ne, samo ću ti gledajte, treba mi publika. Prepun. To što si radio sinoć, Kristijane Goluboviću, to što radiš od prvog dana ovde sa trojkom. Što te puštam. Kao i jedan intelektualac i akademski građanin. Pušta. Do jedne granice, to je tvoje. Odnosno moja stvar. Sad je stvarno dosta. I on ju gleda u to dotično Zanjicu, koja je ovdje došla da se naravno slika i da lupa prstenjake. Tom istom čoveku. A on, eto, šta će čovek? Pa eto, gospodin je džentlmen, pa i sedi sa istom tom Stanijom, onanijom, manijom. Ja sam je počastila s manijom i to treba da joj bude čast. Vređaš mi integritet, vređao si me od prvog da je Dileja, isto Ivan, taj vaš rečnik ulični 90-ih, okej. Ti si Dileja, ti si ovo, ti si ono, ti si... Okej, kada si jednom ustao za tih 7 nedelja kao neki, kao kvazi, big to što je bitno što su te moji prozvali. Ti si se sam našao prozvani kao mi smo sestre, brat. Koji bre sestre i brat? Što ti lupaš glupost? Pa što ti lupaš glupost? Pa ti si zaljubljen u mene. Koji sestra i brat bre? Kad si ustao ovde jednom?
Kad si ustao ovde za stolom? Za istu tu nesretnicu, jednu i drugu. Kad me napadaju, Dušica prva kad je bila tu, kad su me javno ovde Kad si ustao? Nikad. Okej, prvi put, drugi put, treći. Šta ovo, Zorice, šta ovo? Sinoć me pravi budalom, bre, pred auditorijumom. Dakle, neću promeniti svoje mišljenje, on i dalje za mene to što jeste, i čovek, i ljudina, i zaista imamo odnos kakav imamo, ljudski. Ali da se zavozao, kako bih rekli u žargonu, ili da se zaigrao, debelo jeste. Da sam mislila mnogo, ja ne znam da je taj njegov IQ koji on spominje, Einstein, Tesla. Sinoć kada smo pre igre ili za vreme igre, pre igre, ne znam, evo Kristijan će da objasni, ležali na krevetu, odnosno ja sam radila vežbe, on je naravno iz kreveta u krevetu uleće, pošto je on veliki ovde u farmi i uopšte inače u životu. Okej, njegova stvar, samo nek me ne dira. Ali jes, nisam. To da razjasnim, da znaju ljudi. Dobro, boli me što se kriši za mene. Ovde sad, ajde sad da vas vidim, i tebe i nju. Čekaj, a što? Se kriši za mene, brate, zašto mene upotrebljavaš, bre? Zašto? Zašto? Za sve. A čekaj, a šta ti kažeš? Šta? Za sve. Zašto me upotrebljavaš? Imaj obraz da reci ovda. A šta da kažeš? Ma šta da kažeš? Šta da kažeš? Zašto ne kažeš ovde? A šta? Zašto ne kažeš? Šta? Sve. Sve. Šta? Sve. Zašto se kriš? Zašto je sinoć, kada smo bili pola nas u sobi, znaš ti ko je bio? Ne znam da je Radimila gospođa bila iza nas ili ne. To njoj, to je tvoj nivo. Ne, nisam ti ja, ni akademski građanin, ti nije nivo. Ekonomska propala diplomat je nivo i čikažika. Ja ti nisam nivo. Sinoć pred igru istine, ili za vreme više se... Pre, kad smo se obukli, sedeli smo na krevetu, odnosno ja sam radila vežbe, pokušavala sam u stvari da radim vežbe za kičmu i on je bio sa dotičnom i počeli su da me opet provociraju, Ja sam znala da je to provokacija, ja sam pametno dete i devojka, dete više, ne znam ni šta sam. Sad ćeš mi zapamtiti. Sad ćeš da vidiš kako se igra, ali na intelektualnom nivou. Čekaj, si ti meni ljubavnica. A ne prstenjaci i te tvoje žvalave, ofucane ulične fore. Sad ćeš da vidiš kako se igra. S njom možeš tako, sa mnom ne možeš! I nećeš moći. Biće osveta, biće jako, naravno, osveta kosveta kakva može biti, ali ova će biti veoma gorka. U Novi Sad neće ući. Razumeš, Tabluka bude videla Novi Sad neće ući. Ali ta informacija... Jajnici će ovde ostati, Crevca će u Barajevu, a glava negde usput. Dosta. Čekaj, jesi ti rekla to, ona kaže si ti rekla. Vidi, znaš kada će izaći odavde čitava? Nikad. U Novi Sad neće kročiti. Neće kročiti. Dosta sam čutala. Što ja znam o njoj? Vidi kad ja počnem sad, Maja. Maja. Znaš šta znam o njoj? Pa samo ne znam gde je... Sve znam. Sve. Tu informaciju je unela još pre mesec dana. Čekam ja, da zicer, ja sam mudra, pametna, ti znaš, pročitala si me, pametna sam. Pre mesec dana je unela informaciju. Videli smo, sve smo videli od početka. Eto, ona je prva se zaigrali ili je ovde neki veliki igrač. Ljudi, ako su oni veliki igrači, pa gospodo, draga, ja to ne mogu da dozvolim. Marš od mene, marš. Sram te bilo. Sram, ti si navikao. Daš izjava, otužba, tužba, povlačenje, ti si navikao. Kao i ova ovde raspala. Ja nisam navikao. Sad je dosta. Sad ćeš zapamtiti, ti zajedno sa njom, puštam vas 7 nedelja. Ukazala sam ti svoje poverenje, svoju porodicu i čast. Šta ti, hajde. Pusti me na mir! Ostavi me na mir! Neću da idem s tobom! Ostavi me, bre! Pusti me, neću da idem! Zovu te ljudi. Boli me, neću nigde da idem! Neću nigde da idem, hoću da idem kuću! Šta treba, da ti puzim ja ovdje? Ne treba ništa. Ne treba, pa nema, šta onda hoćeš? Okej, ne moram ništa. Šta onda hoćeš? Ako sam ja ispod čovek i prišao, kada si bez razloga onako odreagovala, ja sam ispod čovek, prišao sam tebi, znači jedan put, drugi put, pa šta hoćeš, 3 puta, 4 puta da idem ovdje nešto da oko tebe. Ali ti kasno dođeš, razumeš? A prvo zasereš opasno. Pa ti zasereš, ja nisam zasrao, nego si ti zasrala. Što sam rekao, ti braniš, ne branim ja nikog, ja sam ovdje samo objektivan. Gledaj,
svaki put kad si se posvađao sa nekim muškarcem, ja sam stala na tvoju stranu i branila te koliko god sam mogla. Jer sam ti ja to tražio. Ne, to je razlika između tebe i mene što ti nisi htio ni da uđeš da vidiš o čemu se radi. Čekaj, da li ti smatraš, samo mi kažeš, da li ti smatraš da je u redu kada se dve žene raspiljaju da muškarac uđe između njih i da krenu Ti čuješ, ja ti 5. put ponavljam, nisi morao da se mešaš, samo da uđeš, da vidiš o čemu se radi. Sam ti rekao zbog čega, zato što si me, znači ovdje kada sam ti prišao pored ogledala, vidio sam kako si odreagovala, šta ima više da pričam. Meni je dosta bilo. Da nije se to desilo ispred ogledala, naravno da bi ušao unutra. Da se nismo opet tu zakačili. Ne bi, zato što tebe zabavljaju. A dobro, ako ti tako misliš, šta onda da ti kažem? Uživaj, rekao sam ti sinoć sve i gotovo. Šta si mi rekao, bre, sinoć? 2 reči smo pričali. Oboje ste. Stvarno, brate, nisam digla se. Ti sve rešavaš sa 2 reči zato što Ja se ne svađam uopšte. Ja samo pričam. Nemam Pa kako čovjek da se svađa kad se folira? Nije, bre, ti želiš njega, on tebe, vi se svađate zbog gluposti zato što nemate seks. Idite, bre, dajte im spa 24 sata. Drugo nagradu. Nego se dečko smorio. Molim vas, dajte pogrešnim osobama, dajte Radetu i Gabrijeli spa ili onaj hotel da se deca igraju i da se smire. Gabrijela zna sve. Ti si se tako pokazao. Pa dobro, okej, ja se pokazujem kako se pokazujem. Ne misli samo ja, to misli cijela kuća i ti to znaš. Dobro. Izađemo napolje, vidjet ćemo. Ajde, spa iza vas dvoje. Odmah pismo. U trenutku kad napustim... Gabrijela i Rade, to su trebali za vreme svadbe da odu i bilo bi sad sve u redu. Taman toliko da ću celu farmu da gledam. Da vidim šta si pričao i šta nisi. Slobodno. Ne zanima me. Dobro, okej. To si ti, to je tvoja igra, razumeš? Ja ne igram nikakvu igru, kakav sam napolju, takav sam i ovde. Ne dozvoljavam da me ni dok sam u braku bio neke stvari dozvoljavao, a kamoli da dozvolim da neko pokušava da manipuliše sa mnom. To je moja stvar što sam ja ponosan. Imam pravo da budem ponosan. Naljutio si se zato što pored ogledala kad je bilo ono. A pre toga braniš Staniju. Ne branim ja. Evo ti ga, ne kažem. A što njega mišljaš? Zato što je bio tu i može valjda da kaže svoje mišljenje. Dobro, on ti je drug od napolju i staće na tvoju stranu. Dobro, okej, pa šta sad? Ali vidiš sa ribom, kad je riba unutra, zajedno cepati. Ima plaća, svaka diskoteka ima, ušto sam u Vranji igrao sam u Beogradu. Da daš se na smem, kad se stavim nogu preko tvoje rane. Preko stola stavim, kad sedne na kavez, ovako, bacuju se bre one jake, pa stavim jednu nogu pa drugu tu preko rane. I kad ovako mrdne, levo, desno, a ja samo ljubicu to napoljinu, a oni aplausi, i mene malo ripa srce kad vidiš ti aplausi i aplaudirao cijela diskoteka. Ja još čekam Macu. Zašto? Zato što neke stvari su otišle, nisam još ništa uradila povodom toga. Dobro, ti si dosta mudra. Ćutala sam. Ali tu si malkice bila onako tolerantna i... Znaš kako, muška sveta možda očekio više ljubakanja, vatanja, pa da ispadneš neki. Da ostavi enigmu, da li ste bili ili niste bili. Ne, nego se radi o tome... Kao što sad prave o nama. Da li smo bili, da li smo bili. Balerina, ubeđena da smo imali seks. Jer ona u glavi je ubiđena da smo ja i ona imala seks i... Ali ovaj je imao seks sa Kruničkom iza izolacije, o tome se ćuti, to se poriče, a od jednog poljupca pravi romansu. Pa zato on je hoće balerinku da napravi većom kurvom od nje. Da one tobože ne ispadnu kurave, razumeš? Jer onaj striptiz, sjeti se kako je osuđen, na nož. Zato što je pre toga Krunički performans sa mnom na stolu izgledao. Ali to hoće uglavnom žene. A zašto Aca od jednog blic poljupca hoće da napravi i priča stalno okolo, a seks sa Kruničkom skriva? Planiraš da se tako ponašaš? To je ta figura koju... Tako ljutito, nadrkano. Da, ljutito. Nadrkano. Nadrkano? Da. Možda tebi se čovjek ne može ugoditi. Meni može, tebi ne može. Tebi ne može. Ako sam ja teška, ti si puta 3. Ma da. Zato što se ljutiš za svaku
Ma da, pa nemoj da praviš onda te sitnice. Na primjer, pored ogledala. Oko krupnih stvari možemo shvatiti, oko sitnica nema. Nikako. Nikad neću shvatiti pojentu toga. Dobro, desio si stvar, sad si miran, sad si sam, ovo, nemamo kod čega da se svađam s tobom. I mrziš me. Mi je bio prvo farmo. Dakle, kako je taj profil njegov? U drugu si da me mrziš. je bio on... Ne ponavlja se. Ja sam loš čovjek, sam manipulator, da sam foliran, da se foliram 50 dana. To ljudi vide. Pa dobro, vidjet ćemo kad izađemo. Narod to voli, tako da ja ti često. Dobro. Odabrao si pravu taktiku. Da. Jedini ja taktiziram ovdje. Izgleda da sam jedini ja ovdje. Od muškaraca da. Da. A od žene ne. Žena si ti. Neko ko planira da će biti zaljubljen do decembra, da sebi rok. Veću glupost u životu nisam mogao da čujem. Pa vidiš, ti čuješ samo kad ti odgovara. A ti si to rekla, ja ne mogu... Ja sam rekla... Pa ja kažem da je to je za mene najveća glupost i to me najviše otvorilo oči. Sad. Ej, a pazi koliko ide majna, pokvarenost i podlost. Slušaj sad ovo, kraj. Koliko je to zlo. Slušaj ovo. Ja i Vlado pričamo kako dajemo reklamu ovoj džez i ovome radašu, da to nije posao kojim se bavio, da on to žele, znači mi nikoga ne špredamo, nego razumiješ ono što oni hoće. A Maja, kao, lako se šprdati sa bolesnim, kao naš, sa slabićima, što onda date one jače igrače, znaš, sad ona mrzi Zoricu, nas sad, razumiješ koliko je to, koliko ona ide, sad, kapiraš, koliko je to bezobrazno, znaš, kao... Mora nešto da kaže. Iskreno. Šta? Toliki prostor imala džes da bi ga ja poželio sinoć kako sam šao. Ne, a koliko to Maja, naš, kao... Pa izvoli udarina, kaže meni je dosta, čepa drva. Radi nešto se, znaš, kao, znaš, hoće obračun, znaš, preko tuđih leđa, kapiraš, kaj. Onda poslije se liže sa njima, kapiraš, kaj. Ti spadaš, poslije konj, kraj. Dakle, će ovo uživancija da bude potpuno. Dobar dan, dobro nam došli. Kako ste? Odlično. Evo, sa žurke stigli. Pravo ovdje. Mi smo za vas pripremili nekoliko tretmana koji će vam danas ulepšati ovaj dan, tako da ćemo početi od neke slane sobe, nastavit ćemo sa kraljevskim masažama, svećama i možete da produžite da uživate u bazenu, kao i u parnom kupatilu, sauni. Sada ću vam dati paketiće. Izvolite. Hvala. Ključić. I površio vas da vidite centar. Izvolite. Čekaj, ovamo, slaba soba. Wow! Zauzmi poziciju svoju. Recimo, neka tu bude ova stolica. Pa? Dobro. Adekvatno kako oni sinoćni ljudi bolesni. Da. U principu nama na farmi samo nedostaje jedna slana soba. Sve ostalo imamo. Šta će nam oko stolica kad bi Kristijan polomio za 15 sekundi? Ne, da ima svako svoju kao sponzori. Slane stolice. Da neko bude... Pa mi ne možemo ni vlažne maramice da podelimo kao stolice za slavnu sobu. Nego, A šta si mi rekla sinoć, ko se ljubio? Jutro smo se jedino ljubili ti i ja. Šalim se. To znam. Bili su se Miloš i balerina. To znam, to sam bio akter. Mislim, ja sam ga nagovarao. Da se poljubi s balerinkom, zato što je Kristijan to tražio. Kristijan je mazohista, znači. Da ne kažem sad, it's okej. It's okej, to je taktika. Šalim se. Jer ti nedostaje malo farmeri.
Joj, mnogo. Hoćemo na masažu? Pa mislim da će u momentu masaže meni najviše da nedostaju. Da? Da, Pa recimo će se jedan setiti. od... A Vlada sad u štali, zamisli to? Evo ta Vlada u štali. Jedan veliki pozdrav za Vladu iz štale. Ali mi se s njim družimo kao da on nije sluga, sve cool. On je i dalje nama najbolji drugar. Mislio sam da će osjećaj biti kad izađem sa imanja kao wow, kao video sam grad, nešto, ali uopšte nisam imao taj osjećaj, kao da sam svaki dan po gradu, tako da mi je bio skroz okej osjećaj. Uživala sam, evo sad malo bazen, sauna, bit će to sve super do kraja dana. Samo da se ne navikamo, da ćemo vratiti u realnost. Aca je neko ko meni najviše odgovara od svih ukućana. On mi je najbolji prijatelj. On mi je u stvari sve na farmi, tako da njegovo prisustvo meni odgovara i u radionici, i u Seniku, a kamoli u spa centru. Doviđenja. Doviđenja, čao. Hvala. Ja mislim da će balerina i Vlada da se smuvaju. Balerina i Vlada? Šta ti misliš? Dobro, i oni su skroz okej. Kako ćeš ti? Kad ti se Vladica smuva s balerinom? Pa šta ja mogu protiv toga? Kako? Pa možda ubaci još nekog ukućana, šta znaš? Šalim se. Pa ne, nego pitala me balerina za Vladu, da li... Slovo. Ne, pitala me da li bi se ja ljutila kad bi ona bila sa Vladom. I ja sam joj rekla, ne, naravno. Samo ti udri. Dobro, to je lepo sve strano što si jednog kjera svog dana. Ne. Šta ne? Nije Vlada kjera. Šta je? Vlada i ja smo kjera. Ne, Vlada je moja duša. A ja sam samo kjer. Da. Samo što sam istuširu došao sad. Pola čašu stvari, nisam ni popio. Neću pomiriti ako mi se ne izvini. Izvinit ću. Znaš kada će Izvinit ćete se. On mene, ako se ne izvini, neću nikad izađem sa parmi da pričam s njim. Ali vam iskreno kažem da on mene gotivi i da me voli. Verujem. Ja znam, kogod dođe ovdje na farmu, kaže, ovo je moj veliki prijatelj, ja znam da će se kad tad s njim pokačiti. Smo prijatelji od napolju. Ja kažem, ali ti kad tad se pokači s tvojim velikim prijateljima ovdje. Ja možda da mi kažeš džukel.
Vrlo ti si to veče malo nacirkana bila. Nije to uopšte, šta, da sam bila normalno dozvolila bi da mi kaže Đuka. Pazi, ja kažem samo nije okej to, ali nije okej ono zbog nagrade. Trebali smo svi da se dogovorimo kao ljudi, a ne odmah naš da skočiš, kažeš ja neću. Nije, nego on vikao. To je bilo post. Šta god smo dogovorili, on je vikao. Ne može tako, ne može, on ko prevodilac. Nije, posle je bilo. Šta god neko priča, on se meša kao treća osoba. Alo, bre, pusti me. Znači, okej, ta igra i to ti je super fora za druge ljude, ali pošto ja znam da ti nisi takav napolju i da si ušao da mene ne možeš da i rekla sam mu 5 puta, ne mešaj se kad ja pričam. Hoćeš iskreno ti kažem? Da. Nije uopšte izgledalo kao da on te... On je meni rekao Đukelo, ne ja njemu Đukelo. Dobro, neću više u tim temama. Mnogo si se protivila da nećeš ovako, hoćeš samo... Naravno da sam se protivila. Zato što sam vam nemoj rekao da da na pričaš. farmi Alo, jedan. dosta, ajmo nešto drugo pričamo. Ne možeš da ideš kad ti hoćeš i kad ti odlučiš, odmeriš, dosta je bilo. Moraš da slušaš i da poštuješ. Koga, bre? Šta si ti mene? Drug. I? Pa možda je poštuješ. Ali ti si se zaljubila, ideš po čošaci i pričaš gluposti kako hoću decu da ti pravim. To je uloga, a ti se kao... Koja uloga, bre? Ti si opičak. Nama se Novica spojio. Ako? Novica. On je prvi dao. I rekao da si igramo. Pa ti si stvarno lup. Pa jes, Novica rekao da se ti ja igramo. Ove dvije su zaključile same po sebi kao paravan. Kao da budu scenografije. Pa ko je paravan? Ti ili ona? Ispala Ona si rekla da si ti paravan meni, ne za neke braljotine. Prvo da ti kažem na stvar. Ti sam, znaš, da si mi igramo. I narod to zna. A to što sam ja pričala sam samo u duhu epizoda koje su prethodile, razvijali smo se. Znači, naravno da sam Kobajani bila trono kao, pa naravno da, pa to je normalno, razvijamo scenografiju, režiju. Naravno, nećemo sad biti... Alo, jesi ti vidjela danas kako si izgledala? Jesam sad ja ti kažem. Nisi? Šta je tebi ono bilo? Koje bre? Ono ludilo, ono skakanje. Dobro je da ti... Ja da dobijem po piću. Istina nekog. Ali ja znam onda šta je bilo, ja mislim neka. Ne bi te tako, ja deteta mi nikada u životu. Znaš ti koliko si ti izbjegao? Znam, fasovanje. Šta vam znači fasovanje vama iz Novog Sada? Fasuješ? Fasuješ, Miko. Dobrano. A moj dečko koji me voli, znaš šta ume samo da mi kupi? Samo gaćice. To je jedino što on meni ume da kupi. Drugo, znaš kakvi su muškarci, ja ne znam kako ovaj tebi kupuje jaknice. Sve, bez problema. Evo, sve mi je kupio, ništa mi nije ni malo. Samo mi je uzeo jedne Ag papuče koje su mi male. Ja s Ladom sad nisam u nekim odnosima, ali ja mogu da... S Ladom, nisam ni u kakvim odnosima, ali Lada je dobar, mnogo kvalitetan. Lada je mnogo kvalitetna osoba, on nije za nas. Jagnjeće sarmica. On nije za nas, on je jako kulturan, jako fin, on je privatno fin, on je privatno... Kad ja dođem recimo kod njega, kući, on je isti kao kad smo bili on i ja zajedno u hotelu. Dosadno. U trefu. Pa dobro, to može, meni je to dosadno, ali on je kulturan i normalan. To možda piješ kako hoćeš i da Meni je jedeš, sad ništa žao da neki ljudi njega napadaju kao da je on nekog pretuka. Pa on nije u stanju da prebije ribu. On nije u stanju da udari bilo koga, on nije taj čovjek, on nije taj lik, ja ga mnogo dobro znam, verujem. A ništo znam njega, nego što imamo mnogo zajedničkih prijatelja, razumiješ? Što bi makar neko od nas... A moram nešto da ti kažem. Kad ti ustaneš da, evo sad odmah ti kažem sa strane, bilo koga kad poklopiš zbog pitanja vezano za Acu ili Vladu, oni da su muškarci, evo Vlada ne muškarac, on bi prvi ustao rekao, alo bre, to nije... Znači finim rečima bi se odbranio, ne mora da kaže ološu i tako dalje. A oni ćute kao posljednji dripci. I to izgleda licemerno. Ne izgleda da su glupi, nego izgleda da su kukavice i slabići. I to njima ne ide u prilog. Jer ako te neko pita nešto, pa namerno ga pitaju, znaš šta kad je bilo pismo? I pita ga publika. I čita Ognjen. I Ognjen mu kaže, aha, znači, ne radi se o tom Milošu i Radetu, nego o nekom Milošu i Radetu napolju. To mu rekao Ognjen. Ali što je najgore, radi se o Radetu napolju, a ne o našem Radetu. Dobro, ali ovo je Miloš i Rade. Rekao je Miloš i Rade.
Rekao je Miloš i Rade, nije rekao samo Rade. Hoćeš da ti donesem pismo sad da ga pročitaš? Dušo, bre, su mi čitali, meni baš bilo drago. Loše su ga titlovali. Piše Miloš i Rade. Da, on je napisao ovako. Meni je žao Miloša. Da. I žao mi je što si ušla u priču sa Radetom. Da. Ali to se ne odnosi na našeg Radeta, nego na Radeta od napolja. Kunem ti se. Dobro. Rade, ako ne možemo da imamo normalnu komunikaciju, kao što si za stolom pokazao da ne možemo. Možemo da imamo, nego ti si postala drska i arogantna. Ne, ja se samo prema tebi ponašam onako kako se ti ponašaš prema meni. Vidiš da ti priđem i da možemo normalno da pričamo. Neću. Kad se rasplače. Ne postoji... Kad se rasplače. Ne postoji niko na ovom svetu koji ne može normalno da priča sada. Ne postoji. Ti priđeš nam onda kad vidiš da sam se totalno, da me neko totalno šamario. Vidiš šta se dešava zadnje 2 dana. Da, vidim šta ti se, samo ne znam šta ti se dešava. Ti mene vređaš, nijedna rečenica moja tebe nije uvredila. A šta ja tebe vređam? A vređaš me, nazivaš me svakakim imenima. Što si folirant, što si folirao 50 dana i ušao si sa taktikom. Mićo, da li ti stvarno misliš da sam ja... A što misliš da... A što se vređaš onda tako? Ne vređam se, ali kažem ti, zato što ti pričaš lupak, vidiš, i kako onda ti očekuješ da ja budem normalan s tobom? Kako očekuješ, ako me nazivaš da sam folirant, da se folim 50 dana, da sam loš čovjek, da sam ovo, da sam ono... A pokazao si da se foliraš. Pokazao si? Da. Pokušao si da me... Ne može. Mislim da jesi ušao sa taktikom, da bi bio s nekom devojkom. Mislim da ti je 50 dana taman dovoljno da se neka priča zavrtiš kao što si zavrtela. Ako je to stvarno tvoje mišljenje, meni iskreno žao. I nemam pravo da se mešam u to, niti hoću da te razuverim, znači jednostavno to je tvoje mišljenje, ti si to stekla. Kako je problem? Zato što si ti to stekla. Mene je jako povedalo to što ti stvarno tako misliš posle svega. Ja to nikad ne bih... Ti nijednu jedinu reč nisi rekao da bi me razuverio. Kakvu god svađu da imamo, nikada ti to u životu ne bih rekao. Ako si nisi folirao 50 dana, zbog čega smo završili jednom rečenicom iz svoje gazdinske kuće? Zato što Gabi nije to bilo samo zbog tog dana. U zadnjih 40 dana ne računam zadnjih 7 dana. 7 dana je bilo predivno. Ali pre toga, ti i ja, bilo kakva tema, legnemo u krevet, sami smo, ti nisi svesna koliko si naporna kada zapneš za nešto. Ali to je tako, ovo je reality. Ne je reality, to si ti. 24 časa si sa nekim. Da, ali to je tvoj karakter, ne bitno reality, okej, ali ako je reality, ako... To nije moj karakter, ja napadu nisam tako. Ne znam, ja pričam o ovome ovdje, ja tebe poznajem ovdje, ne poznajem te napadu. O tome ti ja pričam da je reality. Ja ti popuštam zbog nekih stvari, razumem te i pustim ti da se stresaš na meni, ne na nekom drugom jer te ja razumem. I znam zbog čega nekad kako odreaguješ, da li si emotivno danas zbog ovoga, zbog onoga, da li napolju ovo, da li napolju ono. Ja sam uvijek bio tu da te razumijem. A o tebi ovdje mnogi ljudi znaju, znaš kakve gadosti, samo ćute. Ne, pa trebaju da kažu. Od Kristijana do mene. Kristijan, pa što zna Kristijan osobno poznao? Najveće gadosti od tebe. Ajde. Slobodno neka pričaju. Ali istinite, ne izmišljotine kao što ti izmišljaš za mene, ovog ono. Čekaj, da nisu istinite, vidjet ćeš kad dovedem svedoke na sud. A kakve svedoke, to kači mačko rep. Ti si me tužila, ja moram da se branim. Samo dovodi. Ali ti kaži kači mačko rep i pripremi pare. Zašto ona mene može da vređa, da me ponižava, naziva najpogrdnijim imenima, pravi od mene neku nemoralnu devojku, laku devojku. Treba da zatvori... Možeš sa mnom da pričaš samo da nivou ovog raspalog reality, jer sam u istom